Ja sam bila nekoliko puta u Pirotu sa pozorištem dok sam radila. Ja volim Pirot. Tako da mi je drago I nadam se da ćemo lepo odraditi ovu promociju u Pirotu zato što mi je stalo da da vaši čitaoci I publika budu zainteresovani. Ime grada jednog koji pominje se u jednoj teorijskoj knjizi o Tolstoju kod Viktora Šklovskog koji analizira kompoziciju romana Tolstojevog Rat I mir I u toj knjizi se pominje Arzamas I taj citat sam ja stavila kao moto svoje knjige da bi bilo jasno šta zašto sam uzela taj naslov dakle Viktor Šklovski komentariše da je pisac ergo Tolstoj u jednom trenutku osetio užas I da je u stvari to sreća I smrt, eto to je arzamaski užas. I zbog toga sam ja, zbog ta dva osjećanja, tako blisko spojena, stavila taj naslov. Kakav je život, takvi su I romani. Ali život je mnogo komplikovaniji od svega što može da se napiše, pa književnost u stvari sažima nešto od tog života, što uspe da sažme, onda to bude knjiga. Na nama je da biramo. Znate, ima jedna kineska poslovica da postoji I tamna I svetla strana zida. I jedna I druga su istinite. Ali od vas zavisi u koju ćete da gledate. Ali moje knjige pripovedaka ne znam da li uopšte postoje. One su sve, kad su izašle, bile rasprodate I posle toga više nisu izlazile. Ali možda ću sad obnoviti neka izdanja prosto ako bude interesovanje. Tako da, eto, pa I, mislim, ovo je šesta knjiga, ja sporo pišem I dugo u 30 godina, šest knjiga. Nije malo, za mene nije. Ja sam, smatram da ako do kraja života napišem 10, da će to biti pun krug. Ja ne mogu da govorim o tome što pišem, ja sam pre 2 godine predala ovaj rukopis I od tad pišem nešto drugo, a kad to bude gotovo, za koju godinu, onda ću da počnem o tome da govorim. Ja se nadam... Živi bili pa videli. Vidjet ćemo. Vi ste jako pozitivni, onako I trudite se, nastojite da vaša dela budu tako da nose neku pozitivnu poruku. Šta Arzamas poručuje čoveku 21. veka? Pa Arzamas poručuje da je ljubav jača od smrti. I to je moj životni stav, a citirat ću vam Borgesa koji je rekao na jednom mestu, u jednoj priči, taj sam ja citat koristila negde pre 10 godina u jednoj knjizi I to je za mene bio fascinantan citat. On kaže, citiram, tvoje dužnosti su dužnosti svakoga čoveka, da budeš pravedan I srećan. Sam sebe moraš spasti. Ako je šta ostalo od tvoga greha, ja ću ga preuzeti na sebe. Meni je to toliko divno, to da je moja dužnost da budem mene I svakog drugog čoveka da bude pravedan I srećan. A osim toga, posle sam našla u razgovorima sa Borgesom, kako ga je jedna novinarka pred kraj života, vi znate da je Borges bio slep, I da je radio kao bibliotekar I da je u jednom trenutku kad je bio politički nepodoban onda su ga kaznili pa su ga metuli da bude na pijaci da radi tako da je on mislim dok nije postao slavan I počeo da drži predavanje I tako dalje a on je polako gubio vid imao je to nasledno I sad pred kraj života on je bio dakle već godinama slep pita ga novinarka da li žalite za nečim a on kaže da žao mi je što se nisam potrudio da budem više srećan. Vidite to, taj rečeničnu konstrukciju u kojoj vi vidite da to od vas zavisi, da vi možete da se potrudite. Naravno, mi živimo u teška vremena I mislim, jako je to komplikovano, ali verujte mi, lakše je biti nesrećan, zato što za to imate razloga svaki dan. Ali je to podvig biti srećan. Meni se čini I tako ja živim I tako pišem. Pa vežbajte. Vežbate centralni komitet. Vežbate kao Popaj što vežba mišiće, pa može jede spanać I vežba mišiće. Tako vi možete da vežbate svoj mozak, odnosno možete da vežbate svoje misli da budu pozitivne. Ja gledam, ja vidim lepe ljude, ja vidim, meni se dešavaju prijatne stvari zato što ka tome težim. Naravno da ima I teških I neprijatnih, ali to takođe nekako onda lakše savladate ako, mislim, ako uspete da tako sebe dovedete u to, mislim, stanje da možete
da, kako kažem, da vidite šta sve ima dobro. Mi smo skloni da zaboravimo, pa kad slomite nogu, onda vidite da vam noga treba, a dok je ne slomite, uopšte ne obraćate pažnju na to da ste ustali ujutru i da možete da hodate i da je sve lepo. I ne cenimo to kad smo dobro, nego tek kad nam nešto ne valja, mi onda žalimo za tim što je bilo dobro. A umesto, to bi bilo neko umeće življenja, da uspemo, da budemo svesni toga šta je sve dobro u ovom danu za nas. I na kraju bih vas pitala, dobili ste Ninovu nagradu, zaista san svakog autora, pretpostavljam, san svakog pisca. Ja, verujte, nisam uopšte mislila ni u kakvim nagradama. Ja sam otišla u penziju i mislila kako ću sad na miru da čitam sve što želim. I meni je stvarno došlo zlatno doba, što se mene tiče, jer mogu da... Uzela sam, pa sam čitala sve razne knjige koje sam na brzinu čitala kad sam bila student. Pa onda čitam Albina Leskija, Homersko pitanje, to je, mislim, onako debela knjiga, pa čitam Levi Strosa, pa čitam šta hoću. Tako se osjećam strahovito, pa ne samo slobodno, nego onako bogato, da mogu sad da čitam, pošto imam vremena. I tako, e sad, malo me ova zatekla nagrada, pa sad moram da, da se time pozabavim, da to promovišem knjigu i sve to, ali to je, mislim, plemenita neka stvar kako vi, kad se o književnosti priča. To ispade da je nagrada za vaše nova razmišljanja, za vaša, da kažemo, pobuđivanje one mladosti, onog detinjeg u vama, a onda i za vaše zaista izuzetno stvaralaštvo. Pa ne znam šta da kažem. Hvala i vama.